Prvo moram da vam odgovorim na prvi deo vašeg pitanja. Vojska Srbije je uvek i uvek će biti u svoj narod i sa svojim narodom i mislim da sam to više puta ponovio i da smo to i pokazali u ovoj katastrofi koja je zadesila našu zemlju. Naravno, svuda ima i onih koji nisu čista srca, čiste duše, koji su tu i zbog svojih ličnih interesa. I imali ste prilike da vidite da se i u vojci dešavaju hapšenja onih koji zloupotrebljavaju svoju funkciju i svoje mesto i time omogućavaju i sebi i drugima da mogu da dođu do protivpravne pomoći. I dalje ćemo da radimo na tome. Jer veliki deo materijalnih sredstava Vojske Srbije u prethodnom periodu otuđen ispod svake cene, iako je vojci kao takav resurs bio potreban, otišao je, a oni su od toga pravili svoje neke ekstra zarade. Što se tiče ove druge priče, ne možete da merite ta dva resora. Policija je, čini mi se, malo drugačija od nas i naravno i kod nas će biti određenih smena, ali za sada mi funkcionišemo kao jedan veliki, dobro uigran tim. Naravno, ja se zahvaljujem na tome i generalštabu, bez čije pomoći sigurno da i ja kao civilno lice ne bih mogao tako brzo da uđem u sve pore jednog ovako velikog sistema kakva je Vojska Srbije.